stavi u svoje ruke. I počet ću sa svojim filmom, ja ću biti i scenarista, bit ću i reditelj, snimatelj. Ove momke ćemo ovdje da obuhvatimo kroz taj film i počet ćemo sa našim, sa našim pečurkama. Res. Ja ne znam odakle su ovi momci iznikli. Iz kog semena su oni iznikli? Padale su umetničke kiše. Navrle su umetničke vode. Iznikli smo kao pečurke. E, to je. To je pravo objašnjenje. Vidi samo, vidi šta radi. Jete, momci, otkud vam oliki haos, oliki nered u vašoj radnoj prostoriji? Kako to objašnjavate? Umetnički nered. Rez. Rez. Momci, kakve ste vi to gljive? Kako ste vi to iznikli? Mi smo avangardne gljive. Mire, Bog te, ja komandujem ovdje. Sada, redite ili ti. Upadaš tako bez veze, Bobe. Pa koji je to način? Ja sad pitam njih, kako je to remek delo što su tu gore napravili? Da mi objasni, momci. Da ja to poslije pogledam detaljno. Kakav vam, momci, ovo strip ovdje? Nešto mi jako lepo izgleda. Možete mi objasnite šta je to? Mi lepo slikamo, a i dobro crtamo. Ovo je naš strip. Vidiš, dobri đaci, dobri učenici. E kako rade, bok. Zaslužili su nagradu, stvarno. A kako vam je to strip, momci? Inspektor Charlie. On uvijek nosi majicu inspektor Charlie da bi ga prepoznali. On je rješavao veoma komplikovane slučajeve. I skoro je svaki rešio. Ovo je igrao šah. Ali na kraju završio na jedan tužan način. Šah Charlie. U tri, bang. A na kom jeziku vam je taj stil? U originalu je na našem jeziku, a mi smo ga preveli na hrvatski. Odlično. Da. Ali vidite, pa taj inspektor Charlie vaš je u toku ove epizode prve na kraju poginuo. I kako vi mislite to da nastavite dalje? Šteta, tako dobar strip, neće biti nastavak. Kako vi to zamišljate? Biće, biće.
Ja vas molim da mi objasnite šta ste vi smislili, nešto dugo razmišljate. Kako će da izgleda taj nastav? Sve smo smislili. Drugoj epizodi njega će izvati iz groba. Ko? Tako. Što? Da te zlostane. Koga? Inspektorac Harlija. To je uvod, a razradu kako ćemo? Koje akcije? Pa bit će akcije. Stripove. I na kraju? Ostavit će ga pored globa. Znači, bit će seksualna akcija, jel? Nad njim. Da. To smo sad smislili malo pre. Malo pre smo, dugo smo razmišljali i smislili smo se. Da. Čekaj, boće vam se sviđa ideja. A, ideja je kolosalna. To nam otvara znači, perspektivu za... Pojavila se grupa seksualnih manijaka. Ne. Nekrofila. Ne. A nekrofila, da. Dobro. To je već bolje. To će biti njegov povratak posle 12 godina. Da. Veliki povratak. I kojim načinom, sredstvom da ga povrate malo? Lopatom. Će da ga otkopaju. Da. I mislim da će vrlo brzo za taj strip da ugleda, suoči se sa javnošću i mislimo da će reakcija javnosti biti veoma povoljna. Gledaoci od mojih glumaca iz ove prve epizode o inspektoru Charlieu, kako će ovaj da sledi nastav. Pa eto, oni će ga izvaditi iz groba, naići će ta grupa nekrofila, potucat će ga dobro, jeli, iskarat će ga i vratit će ga u grob nazad. I to bi bio taj, to bi bio ta druga epizoda. A što se tiče celog mog debija kao reditelja, kao scenariste, eto, to je, videli ste i samog filma, pa prosudite, procenite, da li vam se sviđa ili ne sviđa. Ćao. Ćao svima.